Nikolina Pišek najavljuje tužbu protiv svog svekra Miše Grofa. Hrvatska voditeljka i čuveni antikvar ratuje oko zaostavštine Vidoja Ristovića, 43 godine, koji je iznenada preminuo početkom maja u Beogradu. Nikolina otkriva da je angažovala advokata koji će joj pomoći da dobije nasljedstvo pokojnog supruga. Moji advokati će se uskoro svima obratiti, i to sa dokazima, za razliku od uvaženog Grofa. Zatvor bi mi bio raj i lakše bi ga podnelo u odnosu na ovo što posljednjih nedelja doživljavamo od svog svekra. Ne smijem ni da napišem šta bi Vidoje uradio kada bi video postupke svog oca, ali istina će na kraju izaći na videlo i sve će se saznati, poručuje udovica. Sa druge strane, Miša Grof tvrdi da Nikolina nema šta da nasledi jer se sva imovina vodi na njegovo ime. Jer to ona hoće da delimo moju dedovinu. Vidoje jeste bio imućna, ali to je sve moj novac, ne dam joj ništa. Ako krenem da pričam sve što znam o njoj, bit će uhapšena. Otkako je upoznao Nikolinu, moj sin je vodio dnevnik o tome šta ona radi i na šta troši njegov novac. To sve je sada zaključeno u mom sefu, a Nikolina očinjički pokušava da dođe od tih beleški, rekao je stari Ristović za beogradske medije. Miša Grof je toliko kiva na snaju da je uporedio sa vođom koncentracijnog logora. Ta žena je toliko zla da bih mogla da bude i komandant Jasenovca, verujte mi. Imam dokaze da su neki ljudi morali da pobjegnu od nje da bi sačuvali živu glavu. Mog sina je muzla za kuće, firme, lokale, putovanja. Trošila je nenormalne količine novca. Vidoje je školovao njenu ćerku iz prvog braka u Londonu i finansirao joj švalere. Zbog tih njenih hirova, moj sin je i umro u 43. godini, ispričao je Ristović. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.